Nije, muž mi je divan. Vidite, sve mi kupio živo, dao mi parice. Samo da smo zdravo. Kad sunce ogreje, to mi je lepo, ništa više. Narod je sav stušten, nervozan. Samo što vas ne bije, jednostavno gura se, iz čistog mira vas gurne i ne zna, zato što matra da mu je neko kriva i jako mu nije kriva. Mene nikad ne nervira niko ništa. A šta ti misliš da je recept za srećan i uspešan život? Samo dobra sreća, zdravlje, samo toga. Ostalo ništa, sve ostalo je sve nebitno. Ne. Kako je to moguće? Pa moguće je zato zahvaljujući mene. Mene što ja to... Ovdje uđe, vamo izađe. Šta je najvažnije onda u životu? Najvažnije je zdravlje. A poslije sve će doći na svoje mjesto. A novac? Novac zavisi od države.